Ja inače voliš da čitaš? Pa volim. Šta te posebno interesuje kada su knjige u pitanju? Interesuju me neki istorijski romani, uglavnom. Jesi li kupio neku knjigu na salonu? Pa, jesam. Koju? Pa od Ive Andrića, više romana kao u jednoj knjizi. Koliko si puta bio na salonu? Grad Pirot dobija Mihajlo Marić. Jednom samo. I eto, izvukli su se i dobio si poklon paket knjiga. Da, Mihajlo, znamo. Kaži mi, jesi li uspio da pogledaš šta je sve u tom paketu? Ne. Još nisi video, ali je tu puno knjige, ali inače voliš da čitaš? I Zorica Raš. A, da, više volim stripove da čitam. Stripove? Jel bilo stripova na salonu knjige? Jest. Jesi li kupio neke? Da. Koje, na primer? I poklon paket knjige prije Verodavac. Bili ste na salonu knjige i grafike koliko puta? Pa bili smo nekoliko puta, ali sad ne znam tačno koliko puta smo bili. Šta ste tamo videli? Šta vas je interesovalo posebno? Pa ne znam, kupio bih knjigu koja bi me zanimala, koju bi nešto mogao da naučim više. Naprimer, koja? Pa sad ne znam koja. Jedva sam našao knjigu tamo. Koju si kupio? Ne, nisam kupio knjigu, nego neke tamo kartice, ne znam ni šta je to već. Kupio sam i eto. Evo sad je Bratić dobio poklon paket knjiga, podelit ćete, da. Uživat ćete u tim knjigama, jeste pogledali o čemu se tu radi, šta ste sve dobili? Pa ne znam, vidim da su ima puno knjiga i sigurno su neke velike zanimljive, starije. Odlično. Da volite inače čitanje? Pa i nisam baš neki ljubitelj, ali volim da čitam ponekad samo.